conheço nada do tipo dessa.
Ja sam to zaslužio. Stidao sam se sa ovog karta, trebao da je drugi da mi nauče to sam. Nekad ja imam želju da vas udarim Bogu. Pa hajde, ne ustručavajte se, žrtvujte se. Da vas udaram. I udaram sve dok ne priznate da ste Nemac! Nikakav prokleti jevrej, nema posjeve mene! Ali ja jesam jevrej. Pa vi niste niko ništa iz domaća govna. Možda, ali jevrejski ne nema. Postoji niko ih udara. Pa nema se postao posle vaših. Pa ja bih ga vratio u starstvo koju su vam oni oduzeli.